od samog rođenja, ono, kad sam spoznao neke stvari, kad sam ukapirao neke stvari, nisu me učili od Deda Mraza, učili su me da postoji Gospod Bog, tako da sam ja, ono, od malena bio kršten i verovao u Boga kao i danas, tako da Deda Mraza nisam nikad verovao. Jesam. Kao i što moja deca veruju, ovi mali unuci veruju Deda Mraza, tako i ja sam u nekom najranijem, što znam, do polaska u osnovnu školu verovala u Deda Mraza, naravno. Pa ja nisam baš verovao preterano, zato što ja dolazim iz jedne siromašne porodice, pa onda veoma sam brzo ukapirao da Deda Mraz baš i ne postoji. Moji roditelji nisu uopšte insistirali na tome, već čim sam bila nekako sposobna da razumem da Deda Mraz ne postoji, to mi je i objašnjeno, ali sam se uvek pravila pred ostalom decom da Deda Mraz ipak postoji, da im ne bi srušila iluzije. Pa, znaš kako, ja poneki put i sada verujem u Deda Mraza, jer kad mi pođe za rukom da smuvam neku jako lepu curu, ona kaže, ovo ti je poklon Deda Mraza. Ja sam ga crtala i tako to, ali nisam nešto posebno verovala u njega, ne baš. Pa nisam nikad verovala u Deda Mraza, pošto sam znala, mislim da sada klinici znaju da ne postoji Deda Mraz, tako ja da sam bukvalno od malena saznala odmah da je to izmišljeno.